Evo, čuli ste priču i o predbračnom ugovoru. Nadam se da ste sve dobro zapamtili. U slučaju da niste, ponovit ćemo je. A ponovo sve domaće serije na jednom mestu. Naime, prvi i jedini festival domaćih igranih serija u Evropi i ove godine od 8. do 9. oktobra u Kulturnom centru Čukarica. I ovaj put borit će se najbolja domaća kao i regionalna ostvarenja. FEDIS uspešno nastavlja svoje postojanje i tradiciju, a ne sumnjamo da će i ovaj put biti na vrhunskom nivou. Šta nas sve očekuje? O tome sa pokretačem ove manifestacije i direktorom festivala Nenadom Milenkovićem, a sa nama je i Uroš Janković, zamenik predsednika opštine Čukarica. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Hvala na poziv. Nenade, prošle godine ste izjavili za prošlogodišnji festival da će biti najbolji do tada i otprilike ispunili očekivanja publike. A šta se očekuje od ovogodišnje manifestacije u smislu da li bi ona mogla da nadmaši sve do sadašnje po kvalitetu ostvarenja? Baš po kvalitetu, da. Zbog toga što se prvog dana očekuje dolazak naših zvezde 70. godine, ljudi koji su tada počinjeli karijere, to je prateći program koji se bavi serijama iz 70. godina, Reč o Kamionđima, Otpisanima, Pozorištu u kući, Crnom roku, Malo misto i sve one serije. Tako da smo odrastali. Tako da smo odrastali. I sada je red da se zahvalimo, jer to niko ne radi, da se zahvalimo onim glumcima koji su ostvarili tu značajne uloge, koji su obeležili karijere nekima, kao Bulatu Goncić, ostao nadimak iz Kamionđija kad je Proguto mastilo, pa je Bule Proguto mastilo ostalo tako. I po kvalitetu, znači imamo taj sadržaj da prvi dan bude malte ne na istom nivou kao i drugi kada se dodelju glavne nagrade. Tako da po tome smo otišli još korak napred, naravno i po nekim značajnim gostima kojima se nadamo, koji su običali da će doći, poput Magnifika iz Slovenije. Mogu sad da otkrijem da Filip Patić će svirati kompoziciju Zorana Simjanovića, koji je dobio specijalnu nagradu Zlatna antena za svu muziku koju je napravio, a čovjek je legenda. Tako da, eto, to je nešto neke stvari. Čućemo šta nas još očekuje od produkcije i kakav program. Činjenica je da dobre ideje uporno se uvek nekako isplate, što se pokazalo upravo i na FEDIS-u, koji je, kao što rekoh, uvek nekako na vrhunskom nivou. Ništa manje ne očekujemo ni ove godine, a znamo kakva su vremena za kulturu, znamo kakva su vremena za održavanje ovih manifestacija. Ipak ćemo jutro da delujemo optimistično, ali koliko je teško u ovakvim vremenima organizovati baš ovakav jedan festival? Znam da ste prošle godine bili zadovoljni s tim što ste dobili podršku Ministarstva kulture. Ove godine sam dobio podršku čelnih ljudi Gradske opštine Čukarica, zahvaljujući njima. Oni kao generalni sponsor u redu, oni su tu uz vas. Da, ali da, nije došlo do tog nekog kontakta ove godine. Vjerojatno bi bio negde drugde, nije važno. Ali eto, stali su iza festivala, čemu sam im jako zahvalan. I jako je teško, naravno, u ovim okolnostima napraviti bilo šta, a ne tako nešto. I onda, naravno, snalazim. S ove godine je stigla podrška ministarstva iz meni nepoznatih razloga. Nadam se što će biti sledeće godine. Neću da sad govorim o detaljima. Da, naravno, znam nešto, ali ne vidim razlog, ne vidim opravdanje za to. Važno je da ste vi uspeli da zatvorite i finansijsku i sve ostale konstrukcije. Dobro. Vas hoću pitam, gospodine Jankoviću, šta je ovakav jedan festival doneo opštini Čukarica i koliko uopšte benefita jedna opština može imati od ovakvih manifestacija? Znate kako, kao najbitnija stvar što mogu da kažem, to je da smo veoma ponosni što se festival FEDIS održava po četvrti put na našoj opštini. To je zapravo treći put na našoj opštini, a četvrti put za redom. I na taj način iskazujemo zahvalnost svim glumcima, scenaristima i režiserima, kompletno celoj ekipi koja doprinosi da očuvamo one stare porodične vrednosti. Ako pogledam moju generaciju koja je tih 80-ih, 90-ih godina i da kažem, sedela, nedeljom se okupljala ispred malih ekrana i gledala te serije, serija recimo Bolji život, i dan danas posle 30 godina nju možemo gledati kroz ovu današnju realnost. Tako da na taj način ne samo opština, već i Beograđani i cijela Srbija mogu da budu ponosni što imaju takvu plejadu glumaca i naravno da ćemo uvijek stajati iza takvih stvari gde ipak moramo da se zahvalimo kako ovim starijim, tako i mlađim glumcima koji dolaze.
A šta znači uvek ćemo stajati iza takvih manifestacija? U čemu se konkretno sastoji podrška opštine ovom festivalu? Ne samo u finansijskom, već delimično, da kažem, i u organizacionom smislu. Mi imamo kulturni centar Čukarica, koji nastoji da sve te kulturne manifestacije pospeši i da na taj način ne samo glumce i ove serije koje sada, već i neke druge stvari, da klince sa Čukarice dovučemo da gledaju, da vide i da možda eventualno sutra pronađu sebe u nekom od tih likova i serija i od glumaca, pa da ih na taj način usmerimo ka zdravim životnim vrednostima. Dobro, a koliko sam kulturni centar Čukarica postaje popularnije mesto ne samo za Beograđane, već i sve ostale koji dolaze u ovu ustanovu zahvaljujući ovakvom festivalu? Tu kažem dugom zahvalnosti i Neši koji je i ove godine nam pomogu u tome, a kulturni centar pored ovog sadržaja ima i mnoge druge bogate, pa na taj način ćemo promovisati i taj deo kulture na Čukarici. Tako da koristimo priliku da pozovem sve i Čukaričani i Beograđani, naravno ljude koji su u prilici da dođu u kulturni centar na Banovom brdu, Kirovljeva 5, da nas posete. Goste iz Srbije koji se zateknu u Beogradu, strance, naravno svi su dobrodošli. Nenade, koliko ste zadovoljni ovogodišnjim odzivom produkcije, dakle ne samo kada je reč o domaćim, već i regionalnim serijama? Regionalne serije imaju taj uslov da moraju biti prikazane kod nas na televiziji, nekoj televizija, jer je malo besmisleno da ovde prezentujemo nešto što niko nije video. Pa ove godine nešto nismo, naravno zbog statka para, inače u produkciji nije bilo serije koje su prikazivane iz regiona, za razliku od prošle godine kad sam imao goste iz Hrvatske, Bosne, Hercegovine i Crne Gore. Imaće ih naredne godine jer se među vremenu Budzbun je normalno prikazuje i Budva na Pijan od mora. Tako da od gostiju iz regiona imamo, ne znam da li da ih predstavim kao gosti iz Republike Srpske iz Banja Luke, Za malo život koji će biti na Fedisu. Tako da, za Fedis je inače čulo prošle godine kada je pobedila Uzbun je normalno sva sarajevska štampa pisala kako je jedna BiH serija pobedila u Beogradu i tako da. Napravili smo taj neki iskorak ka regionu i sad sve to treba vremenom da se... Tako da ne sam prvi jedini festival tog tipa u Evropi. Tako je. Sada smo samo prvi jer se umeđu vremenu pojavio jedan. A pojavio se i pojavio se i koji je se potpisao kao prvi jedini pa sam morao da intervenim. Pa ste morali to da demantujete. Neko je vrlo brzo video ideju i napravio Francusku. Sad ne znam koliko je uspešno šta se tamo dešava. Pa dobro, dobre ideje uvek zalaze onaj copy-paste, onu varijantu. Tako je, informatičko društvo za očas posla. Oni su za 9 meseci napravili nešto. Ali samo možete biti još više ponosni i plus više za vas, jel? Ili dobre ideje, naravno, ne poznaje granice. Koja serija će otvoriti ovogodišnji festival? Ove godine će otvoriti festival, pošto se ne prikazuju serije, jer smo ih gledali. Inače, pa bi bilo malo previše da ih... Ponovo vidimo. Tako je, nego dobitnik nagrade za režiju prošle godine, Slaviša Lekić, će otvoriti festival, to je dobitnik nagrade Zlatna Antena za režiju u seriji Jagodić. I onda posle toga kreće ovaj program o kojem sam pričao iz 70. godina prvog dana. Drugog dana će biti malo, što bih rekao, prošarano muzikom, jer je reč o Simjanovićoj muzici koja će se baviti. I očekujem ono što sam se, koliko sam se ja čuo ispred produkcije sa laureatima, očekujem 95% onih sa kojima sam se čuo glumac najznačajnijih, mada neki koji nisu u nominaciji su se javili da će doći, jer to postaje jednostavno mesto gde se glumci okupljaju, imaju oni svojih problema vezanih za posao i sve ostalo, pa onda tako nađu načina da tu razmeni iskustva i da se osjeća kao svoj na svom. Apsolutno. I 9. pretpostavljam i uručenje nagrade. 8. 7. i 8. Da, 7. i 8. Tako je. Samim ovim, ne samo kada je reč o kulturi, već generalno mislim da Čukarica postaje popularnije mesto za život, jel da? Pa zapravo jeste, to nam je i cilj, tako da ovo je samo jedan deo. Hoću da napomenu još jednu stvar, Avala, film i Košnjak je nešto što se nalazi na Čukarici i na ovaj način mi samo tu tradiciju nastavljamo da potpomažemo sve te manifestacije i takve dešavanje. Naravno, ispratit ćemo sve što se bude dešavalo 7. i 8. oktobra na ovogodišnjem Fedisu. Vama hvala mnogo na današnjem gostovanju. Fedis je takođe jedna od srećnih vesti, a evo i ostalih koji su obeležile jučerašnji dan.